Još nije postignuta saglasnost o predlogu Evropske komisije od pre 4 godine da se ukine sezonsko pomeranje sata poslednje nedelje u martu, odnosno u oktobru. Predlog je 2019. podržao Evropski parlament, ali treba da ga usvoje državne članice. Letnje računanje vremena u 2022. godini završava se u nedelju 30. oktobra u 3 sata. U noći između subote i nedelje 29. na 30. oktobar treba vratiti kazaljke 1 sat unazad. Računari, mobilni telefoni i drugi savremeni uređaji koji pokazuju tačno vreme automatski će da pređu na zimsko računanje vremena, ali ako imate i dalje neki analogni pokazivač vremena ili stari uređaj koji ne ume automatski dodati tu radnju, ne zaboravite da pomerite kazaljke 1 čas unazad sa 3 na 2. Još nije postignuta saglasnost o predlogu Evropske komisije od pre 4 godine da se ukine sezonsko pomeranje sata poslednje nedelju martu, odnosno u oktobru. Predlog je 2019. podržao Evropski parlament, ali treba da ga usvoje države članice.